Kakva izložba, Ljubinka Klarić, u punom sjaju. U punom sjaju kao muškarac zavodnik. Da. Kad dobiješ ulogu u kojoj igraš muškarca, kao što je u Mizantropu, mora da je poligon za duhovitost. Ja, veliki poligon za duhovitost. Dakle, ovaj prvi deo gde je zapravo metrika u pitanju gde igramo stih i nije toliko duhovit, zato što već smo negde u tom vremenu kada metriku i često ljudi ne razumeju i mora da bude jako razgovetno i da teče prirodno. Međutim, ovaj drugi deo je urnebesan. I tu sam, ne znam, tu sam se koristila likom svog profesora Predraga Bajčetića. Divna ova izložba. Dragana Udovičić je pratila nekako sve što se dešava u Beogradskom dramskom pozorištu i ovo su neke od predstava koje je zabeležila. Da, nisu sve, naravno, pošto BDP ima dosta predstava, staro je pozorište. Ono što je uspela da uhvati, što je trenutno na repertoaru, ja mislim da su to fotografije od predstava koje se igraju trenutno. E, kad spominjemo duhovitost, nekako pripremam se za emisiju, ponako čitam sve intervjue i kroz te intervjue čovjek te doživljava kao lepoticu, dobro što jeste, zavodnicu, dobro, a zapravo kad o tebi govore tvoje kolege i tvoji prijatelji, oni kažu, jao, što je ona duhovita. Pa da, ja mislim da zapravo novinari imaju potrebu da me smeste u nešto što ja nisam. I obično pokušavam da razbijem taj šablon, ali nikako mi ne uspeva. Znači, nisam sad lepotica, ajde sad imam 46 godina, možda sam nekad bila lepotica, sad sam jedna žena zrela, jel? Ne. Zavodnica nikad nisam bila, niti mi ikad bila namera da zavodim. Možda sam zavodnik, ali zavodnica svakako ne. Ali ja ne mogu prosto više da se borim sa tim šta ću ja i kakav ću utisak da ostavim u medijima i kako će oni mene da predstavljaju, to je apsolutno njihova stvar, a to šta ću ja da budem, to je opet pa moja stvar. Što te najviše iznervira kad pročitaš o sebi? Au, da sam sa milijarderima, da sam, da ne znam, da lomim, da kidam, da zavodim, da sve to potpuno drugačije od života koje živim, ono, tako da, ne, ali sad da ja sad uzmem, pa mislim, da ne, ono, nemoj ni da demantuješ, nemoj ni da potvrđuješ, ništa. Pravi se mrtav, šta da radiš? Kad bi mogla da se vratiš u one godine kad si bila introvertna klinka, da ti je neko rekao, stajat ćeš jednog dana na izložbi u Muzeju primenjenih umetnosti i gledati sobstveni portret sa scene, rekli bi mu da je lud, verovatno. Da, sigurno, ne, potpuno bi, ne, sklonila bi se. A kako se prevaziđe ta stidljivost? Ti sebe opisuješ kao neko ko je bio apsolutno introvertan kao klinac. Da, potpuno zatvoren, da, čak onako, ne, ja ne znam i da li sve bilo baš u redu sa mnom. Šalim se, zaista sam bila zatvorena, nepristupačna, ni ti ko hteo i da mi pristupi, pravo da vam kažem. Ali to se desilo negde u periodu puberteta. Verovatno je neka pobuna krenula u meni i rekla, otprilike ja više ne želim da budem nevidljiva. Ili je moja potreba da se odbranim od toga da sam, jer znate kad ste nevidljivi i stojite tu i samo posmatrate, onda često bivate i žrtva, jel? Ljudi su nemilosrdni i deca su nemilosrdni. Kad prepoznaju da je negde tanko, oni udaraju na to. I vjerojatno je to bila neka moja pobuna u smislu bunta, gde sam se ošišala, gde sam počela slušam alternativnu muziku, gde sam počela čitam kao luda, škola ne, nešto drugo da. I tu se negde desio taj moj prevrat, ja? I onda je vrlo brzo usledila akademija, tek sam napunila 17. Ali taj prevrat je bio drastičan. Kad ti kažeš ošišala se, to izgleda kao malo skratila kosu. To zapravo nije to. Ne, ošišala se, znači, imala sam kosu do ovde. Onda sam jedan dan bila sa drugarima, drugi je bio frizer i rekao je, ma da! I vratim se kući, skoro ćelava. Mama otvori vrat i kaže, nakazu. I zatvori vrat. I tako je počelo. Ali nedugo potom sam upisala akademiju, tako da, mislim, onda sam morala da je puštam. Morate Bajčetić bio očaran. Ne, Bajčetić je rekao, morate puštiti kosu, svaka glumica mora da ima kosu.
Dobro, puštit ću. Morate smršati, pošto sam tada bila tinejdžerka, onako malo punija. Ne može tako. Nema nakita, nema noktiju, doduše ja to nisam ni nosila, ali to su bila neka pravila kao da smo u operacionoj sali. Nakitu možeš da povrežiš partnera, noktiju možeš da povrežiš partnera, možeš da imaš dugu kosu, mora da se nose suknje na časovima glume i to je to. To su ta pravila i uglavnom crno, pa su nas često zvali bajčini svedoci. Ali bajčini svedoci su postali zaista svedoci dobrih pozorišnih predstava i uloga u ovoj zemlji, s jedne strane. S druge strane, mora da je strašan šok kad imaš 16-17 godina, kad ulaziš u neki svet gde su svi stariji od tebe, pa još onda kad dobiješ i svest o tome da ako ne završiš fakultet, ti ćeš imati upisanu osnovnu školu kao obrazovanje. Da, da. Je li to pritisak? Pa ne, ja se nisam opterećivala time. Ja sam prvo bila presrećena što više ne idem u srednju školu i što sam na fakultetu. E sad, sreća ili nesreća, nemam pojma, ali ja sam na trećoj godini počela da radim intenzivno i tu četvrtu godinu sam odložila na jedno 8 godina. 8 godina je prošla do diplomskog? Jeste. E, onda sam se malo ozbiljila pre nego što ću krenem u Ameriku. I onda sam sela, naučila, ponovo upisala četvrtu. Tada su već dodati predmeti, svi koje ja nisam imala pri upisu na akademiju. Onda sam išla ponovo u školu. Na neki čas je to izgledalo potpuno budalasto, jer sam stajala sa klincima i radila vežbe, scenski pokret, balet, sve živo. Da, ali i to je bilo duhovito, mislim, unosila sam radost, kako mi sad priča. Jao Bože, kad si ti došla na scenski, pa koliko smo se smejali. Ali, i tako sam i učila ponovo teoriju, sve, i položila i diplomirala 2007. E tada si imala koliko godina? Pa, 2007. 95. 26-7, tako. Dakle, upisala sa 17, završila sa 27. Ajde da prošetamo da vidimo ostale diplomirane glumce. Ajde da vidimo ostale diplomirane glumce. Odlično izgleda, izložba je divna, opremljena. Divna je. Posle svih tih godina čekanja da se diplomira, jel, postala si član stalni Beogradskog dramskog pozorišta, a pre toga si bila na tom što se zove paušal. Da, ja sam bila na paušalu jedno 5 do 6 godina u Beogradskom dramskom, pa sam onda otešla u Ameriku. Pa sam onda bila 2 godine u Americi i vratila se s Kostom. I tek sam se onda zaposlila. Znači, imam jedno 10 godina radnog staža, znači, nevezano i za BDP, igrala sam ja i u drugim pozorištima pre toga. Dakle, od svoje 18. 19. pa do 27. 8. je zapravo sve vreme paušala i honorara. Tako da ja nemam pojma gde se kupuje staž. Moram da pitam, meni zapravo ide radni staž od 2009. Ali to sve zapravo govori o onom što je potpuno drugačije od predubeđenja publike, a to je da glumci žive nekim glamuraznim, fantastičnim životom. Ja mislim da publika više i ne... mislim da je taj mit... Ja mislim da je taj mit srušen, kod nas je večita borba. Znači, nemojte misliti, ljudi koji radite u prodavnicama, ljudi koji popravljate automobile, da mi glumci, osim pojedinih, ne brinemo o egzistenciji, možda čak više od vas, jer vi imate stalni posao. Mi imamo stalni posao koji opet negde nije dovoljno potkrepljen, dovoljno platom, pa se moramo, sve ostalo je borba. Da snimiš nešto, da snimiš reklamu, da uradiš neku tezgu i tako dalje. Mislim da pojednostavim, da razbijemo taj glamur, mi se isto borimo za egzistenciju koliko i svi drugi ljudi. Gde je tu ego, glumačka? Glumački ego? Glumački ego je nestao odavno sa mladošću, kada je postojala ta kao ambicija, da, ja sam ta. Onda shvatiš kako godine prolaze i kako imaš neki minuli rad iza sebe, da taj ego, to može samo da škodi. Problem je što kad te zovu, a pošto si ti samo glumac, ja sam samo glumac od svoje 17. godine, onda počneš da sumnjaš o sebe. I kažeš, čekaj bre, pa stani, okej, možda sve ovo što sam radila do sad, možda to, možda sam ja osrednja glumica, možda i ne voljam više, možda ne vredim, daj da vidim, možda se bavim nečim drugim. I tako dalje, mislim, razne stvari. Kod mene je postojao period od nekih 7-8 godina da je uopšte nisam snimala.
Svi su snimali, znamo se 22 serije u tom trenutku, meni niko nije zvao. Ja sam bila u fazonu, aha, ili mislila da sam još u Americi, neki misle da sam još u Americi, iako sam skoro 15 godina ovde. Ovaj, baš sam čula nekom se, ej, pa ti kao, vratila si se. Da si ti meni živi zdrav, kada sam se ja vratila. Ovaj, ali da, počne čovjek da sumnja u sebe, onda to udara na psihu, onda to udara na ego, onda to, ako postoji malo ega, naravno da je, i onda udara generalno ceo život, ok, šta ja još umem da radim, ako nije gluma? E, onda te pozovu, pa te pozoveš, ja, pa onda sve to zaboraviš, kao da nije bilo, ko deca neka. Da. Koliko ti je značilo to iskustvo života u Americi kad si se vratila ovde? Pa ne, znači, prvo značilo me, prvo rodila sam kostu, da. To mi je bilo nekako i najznačajnije. Život u Americi, pa evo, videla sam, nije loše, može da bude lepo, može da bude jako surovo. Ti ovde kada ne radiš, opet će neko da ti da, to su mama, mame, tate, srine, tetke, uvek će se snaći, neko ti da da jedeš, negde da prespavaš tamo. Nema posla, nema ničeg. Ulica. Nemaš da spavaš, nemaš šta da jedeš. Znači, ili radiš, bilo šta, i možeš da živiš, ili nema ništa i onda je to to. Dakle, je nemilosrdan sistem koji podrazumeva i goni ljude da rade, da nema lenčarenja. I to je razlog da odeš, kako su rekli, u ovaj zenitu karijere, je bio zapravo ljubav? Pa, zapravo moj prvi odlazak u Ameriku je bio nešto drugo, a ljubav se desila. Da, zaljubila sam se i htela sam prosto živim u Americi i tako je, otišla sam, to je trajalo 2 godine. Sada kada pogledam 4-6 godina, pa šta je 2 godine u odnosu na 4-6, jel? Ovaj, jedino značajno što mogu da kažem jeste Kosta koji se rodio tamo i s kojim sam došla ovde. Ta majčinska priča i ta velika ljubav prema Kosti zahteva kafu, tako, kućno okruženje, a tako, evo, da se pozdravimo sa izložbom, sa preporučujemo, pozdravimo kolegi i idemo da pričamo o zapravo, kako sama često kažeš, najvećem postignuću u tvom životu, a to je tvoj sin. Nekako stan u stvari najbolje govori o čoveku. Ja volim kad dođemo kod nekog, zato što ova vrsta topline odgovara onom o čemu ti govoriš da ti je najvažnije u životu. Pa da, ja nekako, mislim, i kad nije, i kada se nije imalo, jel? I kada se imalo, ja sam uvek volela, jel? To da uvek sam zamišljala da mi kuća bude u slikama, knjigama i ovaj, i da onako bude ušuškano. Čak i kad sam imala devojački stan, isto je tako nekako slično izgledalo. A koje su slike koje nosiš iz detinjstva? Kako se sećaš onog okruženja u kome si ti odrastala? Pa, znaš šta, ja sam pravila samo svoj mali svet. Ja sam odrasla u Admirala Geprata, to je bio zaista veliki stan. Međutim, možda sad i nije toliko veliki, ali iz moje perspektive, pošto sam bila mala, onda mi je izgledao ogroman. Ali uvek sam tražila da budem negde ušuškana i da se sama igram. I to mi je onako dosta značilo. Tu sam tako razmaštavala razne situacije. Nisu mi bila potrebna deca uopšte. Mislim, oni su mi bili kao prepreka, kao smetnja. Dobro, ali sad kad si odrasla, imaš posebnu vezu sa sestrom. Kažu da ste vas dve baš bliske. Da, nas dve smo bliske. To, recimo, nije postalo dok sam bila manja, jer je prosto taj jaz u 12 godina. A 12 godina razlika. 12 godina, da, ona je bila devojka faktički kad sam ja rasla, ona je opet rasla na neki svoj način, to jest kao odrasla osoba se dalje i udala i momci i tako dalje i posao, a ja sam rasla i naše neko zbližavanje je zapravo pravo došlo sa nekih mojih 25 i onda smo tada smo nerazdvojne, pogotovo kada je mama preminula, onda je ona nekako se postavila kao figura, kao sad ona nastavlja, jer ja sam rođena po njenoj želji, ona me čuvala kad sam bila mala i tako dalje. I to je taj sindrom starijih sestara, pogotovo toliko starijih, da uzimaju malo poziciju roditelja. E, mi jedinci uvek imamo taj problem da zamišljamo kako kad je lepo pomnoži se sreća, kad je tužno podeli se tuga, pa verovatno je takve priče kao što su odlasci roditelja se lakše podnesu kad imaš sestru. Pa jeste, ne, sigurno je lakše ako išta može da bude lakše u tom trenutku. Da, nekako smo jedna drugoj uteha
u tim situacijama bile, pa to je snašlo nas je obe ista stvar, jer nama je odlazak majke bio nekako iznenadan i nepodnošljiv. Shvatila sam da mi je, kao da mi je otišao ceo jedan, jedan deo života mog, gde ja više ne mogu da pitam ni za neke uspomene, ni za neku pomoć, ni za neki recept, ni za ne znam šta, dotok informacija, ljubavi, nežnosti i brige odlazi sa odlaskom roditelja. To je u stvari ono što nekako nas kao ljudska bića, što nam se desi sa odlaskom roditelja. Mahom je to majka. Teški su i odlasci očeva, ali mislim da, što bi meni rekao Egon, znaš, ljubinka moja, kad mi je umrla, kad mi je preminula majka, kaže, kad nam odu majke, mi smo svi siročići. Pa imao 60, 16, 6, 26, 46, kada odu, mislim, nikad nije vreme da nam odu roditelji. To je tako, ali to je negde i prirodno. I idilično deluju te neke slike o kojima ti pričaš iz detinjstva. To tata koji je vojno lice, pa je penzionisan u 54. pa te onda on čuva, yes, jer si ti mala u porodici. Yes. I zauvek ostaneš nekako mala. Pa jeste, zauvek ostane mala. Ja sam zauvek ostala. Moj tata sad ima 87 godina, sad je napunio. Još uvek gleda na mene kao na dete i još uvek nekako pravi tu vuče jasnu liniju toga da je moja sestra odrasla, a da sam ja i dalje mala buba. Iako sam mala buba, ima 46 godina, ali na mene gleda nešto kao krhkije, verovatno zato što smo i odrastale u dve različite faze njihovog braka, jel? Mhm. Nekad nas roditelji ne razumeju, pa ne razumeju naše afinitete i misle da znaju ipak šta je bolje za nas, da nismo još dovoljno zreli. Želela si dizajnersku školu, otišla si u gimnaziju. Da, silno sam želela dizajnersku školu. Ne znam kako niko nije primetio, jer ja sam stalno crtala. Meni je soba stalno bila u crtežima. I kad sam se izjasnila možda negde kasnije, ja bih u dizajnersku, onda mama rekla, pa sad moraš sa pripremama. Recimo da je bio april. Malo je kasno. Da, i onda sam ja počela sa nekim pripremama, onda su mi rekli, pa kasno si počela se spremaš, eventualno sad upiši nešto drugo, pa dođe sledeće godine. I onda su oni procenili da je za mene najbolje da idem u gimnaziju. Prvo nisam bila ni fantastična đak u osnovnoj školi. I onda gimnazija sama po sebi kad je došla je neprirodno. Ja sam došla u neprirodno okruženje gde ima mnogo gradiva koje mene ne interesuje i ne razumem u krajnjoj liniji kao opterećenje. I stvarno sam se borila, baš to je bila velika borba, dok na kraju nisam upisala sa 17 godina posle druge godine akademiju. A ti imaš neku vrstu, da kažem, otvorenosti? Roditelji obično kriju od dece te nepopularne priče. Nisam baš bio đak sa svim peticama. Meni je najvažnije da dete bude srećno. Šta god želi da upiše, čime god želi da se bavi. Znate, završiti gimnaziju u današnje vreme je veliki napor za decu, a pritom ostaju samo sa gimnazijskom diplomom. Posle toga oni mogu da idu na fakultete koji žele, ali ako je dete nekako, ako je dete umetnički nastrojen, ako vi ne prepoznate te crte, vi možete da ubijete svojom ambicijom njega kao čoveka i da ga ubijete u pojavi, prosto da mu oduzmete pravo da se bavi onim čime bi možda želeo da se bavi, gde bi bio mnogo uspešniji nego tamo gde je po vašim zahtevima i vašim očekivanjima. I samim tim oduzimate slobodu koja je strašno važna negde dalje u životu. Ti si išla korak dalje od roditelja koji su fleksibilni kad su želje dece u pitanju. Kostina želja je bila da okuša da živi u Americi, da, kod oca. Pa ja moram da ti kažem da sam te srela u tom trenutku kad je on otišao i da je meni to bila jedna od potresnijih slika kako majka može da pati. Da. Meni je to jako teško palo u smislu da sam se razdvojila od nekog od sina sa kojim sam podizala 14 godina. Ali s druge strane, prosto on je morao da ode, da vidi, da proba i to što je meni to teško palo nije smela da bude prepreka za njega.
ja mislim da mi ne smemo da budemo sebični, pogotovo kada deca dođu u neke godine života, da oni svoje potrebe, znatiželje, zadovolje, da probaju, da vide, da izaberu i da ostanu ili da se vrate. Kosta se vratio, probao je, možda nije sada pravo vreme za njega i za sve to, ali ja sam sad jako srećna. To se vidi na tebi, da izgledaš potpuno drugačije. Da, jesam, strašno sam patila tih 6 meseci, prosto sam negde, ja ne znam da li to ima smisla da sada kažem, ali činilo mi se u jednom trenutku kao da je moj život izgubio smisla. Ustanem ujutro kao što sam ustala sad. Ok, i šta sad i čemu sve to i vratit ću se u krevet. Mislim da sam prespavala. Kada nisam radila, onda sam spavala i to je u stvari bio moj odgovor na njegov odlazak. Ali si mogla kao roditelj da kažeš ti si maloletan i da zapravo sebe spaseš patnje, a njemu kažeš ostavit ćemo to za neko vreme kad ti budeš stariji? Ne, naravno da sam mogla. Doduše, sa Kostom je teško pregovarati, ali naravno da sam mogla da lupim šakom o sto i da kažem ne, sad nije vreme. Ali bojim se da bi njega to na neki način zakinulo u nekom emotivnom smislu da proba i oca, da proba život sa ocem i da prosto taj san o Americi i o tom nekom veličanstvu koje se nalazi preko okeana, da proba i to. Sve je probao sa 14 i po godina, vratio se, nije još vreme. To ne znači da negde kad bude stasao kao momak se neće vratiti ponovo u Ameriku, možda da studira, možda da živi, nemam pojma šta odluči, ali evidentno da je i on negde procenio da sada nije pravo vreme. Ali znači svesno si išla na to da si znala da ćeš patiti, a da si donela odluku da on bude srećan, odnosno da nešto pokuša? Znaš šta, mi ovu decu ne donosimo na svet sami. Postoje uvek dva roditelja i postoji to dete koje želi da zna i upozna dva roditelja ako postoji taj trenutak razvoda i ako roditelj ne živi u istom gradu, u istoj zemlji, na istom kontinentu, a dete ima potrebu da provede neko vreme sa njim, da ga bolje upozna, onda naravno da ne mogu da mu uskratim njegovo elementarno pravo da proba, to je njegova potreba. Ako ja njemu ne zadovoljim tu potrebu, ja ću imati nesrećnog dečaka pored sebe, ja ću biti srećan i ja ću gledati njega koji je ostao željan nečeg, što ja ne mogu da mu nadomestim ovde. Jel? Ja ne mogu da mu budem tata i ne mogu da mu budem Amerika. Tako da morala, prosto sam morala bez obzira na sebe. Pa sve majke ponesu uvek neku žrtvu. Ne mogu kažem da je to žrtva, ali to je i neka vrsta odgovornosti. Mm-hmm. Ako neko traži, moraš da pustiš da bi se posle vratio ili izabrao. To je inače tako i u životu, u odnosima sa ljudima. Morate, prosto ne možete da stegnete. To je ono, kad kažu stisni pesak, iscureće, neće ti ostati ništa. Sve mora da se pusti da bi se vratilo ili se ne vratilo. To je. Ako se ne vrati, onda znači da je bolje tako. Jel? To ne znači da se ja ne bi ocelila neku trenutku u Ameriku. Tako. Baš sam pomislila, da. Ne znam koliko bi još izdržala ovde. Ne znam da li bi izdržala i ne znam kako bih izdržala, ali prosto, znate, meni je najvažnija sreća mog deteta. Iako je to bila njegova sreća tog trenutka, ja sam pustila. Šta bi kasnije bila njegova sreća, nemam pojma. Ja bi se tu sigurno ušunjala negde. Nešto bi bilo. Da bi Kosta odrastao kao srećno dete, potrebna je, da kažem, bila velika doza hrabrosti da ti prelomiš, da se vratiš iz Amerike, da ovde nemaš stalni angažman u Beogradskom Dramskom, da dođeš sa bebom od 2 meseca i da se upustiš u nešto potpuno drugačije. Da, pa nisam ja ni imala svest. Ja nekako, kako bih rekla, ja nemam taj kao taj strah ja moram da zavisim od nekog ili moje dete i ja moramo da zavisimo od nekog da bi mogli da preživimo. Ja sam sebe uvek smatrala nekako sposobnom da dok imam ovih 10 prstiju, dok govorim i dok
funkcionišem dok sam normalna, ovaj, moći ću i da zaradim i da se pobrinem za nas. I tako da ja nemam taj strah od egzistencije, jel kako ćemo, pa mislim, danas se bavim glumom, sutra ću očistim kuće. Nije problem. Ne bi imala nikakav problem da se sad ne pojavljuju glumački izazovi i zadaci, da se preorijentišaš na nešto drugo? Ne. Samo da vidim šta bi ja to umela da radim još, a da nije gluma ili nešto što se tiče toga. Ali ne, mislim, ljudi se snalaze za... Pa seti se 90-ih godina, pa ljudi profesori su radili svašta, mislim, da bi preživeli, jel? Pa svi smo mi, svima nama je dato da budemo funkcionalni, dokle god smo funkcionalni, možemo i da se pobrinemo za našu decu. Apsolutno. Evo, ja bih štrikala za sirove, na to mi je odlično. Ako umeš da štrikaš, divno, ja bih možda naučila da štrikam, mada odlično čistim, to ću opet pomaliti. Dakle, nudim se ako dođe do Zlatne ruke Srbije. Ali u sve to imaš crtu fantastične otvorenosti, o tome je čak u jednom trenutku svedočilo to što si iz najbolje namere svima govorila kako je Kosta krenuo na psihoterapiju zbog toga što je postao zavisnik od igrica. Da. I onda su počeli da se nižu naslovi dalje. Pa, znaš šta, ja mogu da razumem kada novinari prave senzacionalizam od, ne znam, nekih događaja, nekih javnih ličnosti i nečega što su oni radili. Napravi senzacionalizam od dobre namere da nekom kažeš, prvo od deteta. Znači, napisati da je neko dete zavisnik, a ne napisati od čega, pa to je stvarno strašno. A drugo, pocenili su moju dobru nameru u smislu, ja znam. Znači, mogu sada ruku da dam da bar 80% porodica koje imaju decu imaju taj problem u kući. I nemojte da se pravimo ludi i da kao nemamo pojma o čemu pričam i sad sam ja rekla... Samo je Kosta. Samo Kosta ima problem sa kompjuterom i sa igricama, a vaše deca su zlatna. Ne, lome se kompovi, lome im se telefoni, zabranjuju se, vrište po kući, biju se, idu užasne zabrane, znači sve to znam, a postoji pomoć koja se odnosi na to, ajde se svede na 2 sata, ajde se popuni vreme, šta su još interesovanja da bi se popunilo vreme u smislu da kao da se taj prosto problem otkloni, da on, kompjuter je prosto bolest, savremeno nije bolest, nego je neophodan u današnje vreme, ali da ga koristimo konstruktivno i korisno, a ne da gubimo vreme na njemu. Ne, od toga se napravilo. I onda sam ja rekla, u stvari, šta to mene briga, što bi ja sad davala savete nekome ko će to da zloupotrebi, nemojte, što se tiče toga, moj problem je vezan, a vi kako hoćete. Pa da, ali da. Onda od toga postane novinski naslov iz koga možda izvučeš klikom šta god. Šta god, i možeš da učitaš šta god, što je, kako bih rekla, to je toliko neetički, toliko ružno, toliko nedopustivo, da stvarno sam odlučila da više ne zanima me, bre, gledajte, svako neka gleda svoje dete, bre, šta, mislim. Mada moram da kažem da sam dobila dosta poruka od žena, majki koje imaju isti problem, rekli su, recite nam gde. Odlično. Što je, eto, ako neka korist postoji od toga, to je da neko tajno u DM pošalje poruku, recite mi gde da ga vodim. Hvala vam što ste rekli, što znači postoji mogućnost da može da se pomogne i mom detetu. Ali s druge strane, to i jeste nekakva, da kažem, misija javnih ličnosti, da one imaju mogućnost da se negde oglase i da budu model ili put nekome za neku vrstu izlečenja, rešenja problema, čega god. Pa to jeste misija, ali ja nisam sigurna ni da ljudi to i razumeju na pravi način. Znate, sve naše izjave danas služe kao platforma za nekog jada, čemera i besa. I onda i vaše najbolje namere budu zloupotrebljene. I vi budete povređeni. Mislim, naravno da su me povredili razno razni komentari koji nemaju veze s mozgom. I onda mislimo, šta me briga, ajde pričamo o lepom vremenu, ajde pričamo o opštim mestima, mada se ja gadim opštih mesta i gadim se svega što je kao, mi smo lepi, dobri, srećni, lepo nam je u životu, sve je idilično,
niko nema nikakav problem, o, vi bednici koji me gledate sada, ja sam pred kamerama, ja sam potpuno drugačiji od vas i nemam ljudske probleme koje vi imate, vi obični ljudi. Znači, toga, to mi je nepodnošljivo. I onda kažem nešto što je zaista ljudski, što delimo ja i gospođa u autobusu, razumeš, isti problem, se vozimo 83-kom na predstavu. Nemam problem i sa javnim prevozom, apsolutno sve što je ljudski nije mi strano. Pa onda, Boga mu poljubim, pa doživi to što sam rekla na pravilan način. Nemoj sada praviti od mene nešto što kao, samo se to meni dešava i nikom više. Pa svima se dešava. Svima se dešavaju strašne stvari. Ljudi neće pričaju o tome. Ali prosto najvažnije je da prokomentarišu, iskomentarišu i svoj jad izbace na potpuno pogrešno mesto. Da, jesi rešila da više ništa ne pričaš ili će to biti do prve prilike kad budeš mislila da je dobro reći i pomoći nekom na taj način? Znaš šta, ja ću pomoći nekom kad neko bude tražio pomoć od mene. Eto, to sam shvatila. Vidiš, to je čovjek i sa 45 godina nauči nešto, pa nemoj da se izlažeš tamo gde te niko ništa nije pitao. Što ti kaže Kosta o svemu tome? Ne pomaži uzalud. Pa u redu, prvo, mislim, možda stvarno i nije u redu što sam to uradila, jer nisam ispoštovala njegovu privatnost, jer mi svi imamo, mi majke mislimo da naše deca, da su oni mali i da mi možemo u njihovo ime. Zatim da dečko u tom trenutku ima svoje ja, svoje potrebe, svoje društvo i tako dalje i da je naravno povređen time i da je u fazonu što si mi to uradila. Potpuno strašno i ja se i ovom prilikom izvinjavam njemu i više o njemu nećemo. Ali da nisi poznata glumica, to ne bi odjeknulo tako kako jeste. Znači, nekako su te javne profesije neka vrsta otežavajućih okolnosti za decu. Pa mogu da budu, naravno. Ja sad sve više shvatam da je možda i pametnije, da su pametnije javne ličnosti koje kriju svoju decu. Znate, ja nekako nikad nisam krila Kostu, jer uvek polazim od toga da svi ljudi imaju najbolje namere. Polazim od sebe. Ja, baš super, ja, pa daj, kao, ja što je lepo dete, ja što, kao, što je sladak, jao, divno, uspeh, ovo, ono, a u stvari ljudi uopšte nisu takvi, naprotiv. Ne, ako mogu nekako te zakolju da te podbodu, to je zadovoljstvo, ovo drugo je u manjoj meri. Mislim, ljudi su samo ljudi i to je to. Šta ćeš ako Kosta dođe i kaže, znaš šta mama, ja bih da upišem akademiju i da budem glumac? Pa ništa, podržat ću ga ako će to da ga učini. Podržat ću ga i izdržavat ću ga. Ako se to desi, bit će tako. Nema isto kao kad bi još rekao da ću budem poljoprivrednik. Onda ja kažem, dobro, sad ćeš ti mene da izdržavaš. Da ste bilo umetnosti. Šta god bude želeo da bude u životu, a da je na dobrom putu, ja ću ga podržati. Ako nije, onda ćemo pomoći da ne... Sad je veliki i pokazao je u svim događajima unazad svoju zrelost, znači možeš samo da mu poželiš da bude srećan. Tako je, i da mu pomognem još uvek koliko je moje moći da bude srećan. Kad smo kod sreće, srećena će biti publika, a kažu da je prodata predstava večeras u Beogradskom dramskom. Puštam te da se spremiš i vidimo te tamo kad iz tog što ti kažeš civilnog pređeš u kostim. Pređem u uniformu, to jest kostim. Ajmo sad da vam pokažem kako izgleda scena pre nego što postane scena za igru. Hoćete vi prvi? Zvate. Ovo nam je teleprompter. Ovo nam je scena. Koja sada izgleda obično dok ne dobije magiju svetla i glumaca i dekora. A ovo je iza scene, jer zapravo u ovoj predstavi se dešava i predstava iza scene. To ćete vidjeti. Ovo nam je glavni glumac, Pavle Pekić, koji igra Winstona i prolazi tekst. A ovo su mesta gde mi moramo da sedimo kao učenici, mirni, dok traje predstava i da svako
iz svog lika zna tačno kada unosi koji predmet, to jest dekor na sceni. Dakle, promene u ovoj predstavi su predstava za sebe u odnosu na predstavu koja si izvodila. E kad na sve to dođe situacija da neko uskače u predstavu, je li to dodatni stres? To je veliki stres, zato što je ovde sve bukvalno u sekundama izmišljeno. Mrak, 4 sekunde promjena, počinje scena. Kad neko novo ulazi, za to je potrebna velika promjena, mi smo bili bavišteni, tako da smo sada malo... Kako je osjećanje tebi kad treba da uskočeš u predstavu? Ja nisam dugo uskakala, a ne volim, mislim da nijedan glumac ne voli da uskoče, mada je to veliki zanat. To je dobro za mlade glumce. Da, vežba. Za nas starije više nemamo živaca za to. To će nam kao stres. A staćemo kod tih starijih i stresa pa nastavljamo glasnije u garderobi. Važi. Ajde. Najlepše mesto u svakom pozorištu, jel da? Pa da. Kad si mlad glumac, ovo moja sestra bliznakinja koja me sprema. Kad si mlad glumac, onda ti je nekako i valjda i važno da izgledaš kako stariš, onda želiš da se završiš što pre. Ne znam zašto. Ali evo, Marija može da potvrdi, jel tako? Dobro je, dosta. Ajmo. Ta simpatična koketerija sa stari mlad glumac se nastavlja, jer se sad dok smo šetali po sceni, rekla je bilo mi je lakše kad sam bila mlada, ali sad kad sam stara i tako dalje. Da, da. Neću uopšte polemisati, ali ću reći da si nastavila zapravo da vraćaš dobrim, jer kad si bila mlada glumica, kažeš u nekom intervju da je Tanja Bošković bila divna prema tebi. Jeste, bila je divna prema meni i generalno većina... stariji glumci su zaista bili baš onako prijetni i kad si mlad glumac, onda nekako dolaziš uplašen u ovaj posao, apsolutno nesiguran. I ta podrška je strašno važna. To je, ja mislim, i najneophodnije, osim dara, ti dolaziš neiskusan i nisi siguran u ono što radiš. I ako dobiješ podršku starijih kolega, onda to baš mnogo znači. Sada uzvrćaš isto merom mladim koleginicama. Da, i koleginicama i kolegama. Mislim da svako zaslužuje podršku i svako će se sećati posle 20-25 godina da su mu starije kolege pružile podršku. I osim te podrške, vi postajete negde i prijatelji kako vreme prolazi, kako se susrećete u raznim projektima. E, kad smo kod starosti i sećanja... Da. Da, ima nekih temelja na kojima su neki klinci, neke generacije gradili svoju estetiku i to što je lepo. I jedno od tvojih svedočenja iz detinjstva je da u vreme kad su te vodili roditelji u pozorište, doživljavala si to kao čudo kad vidiš glumce koje znaš sa televizije, a sada uživa. Da, to je bilo, sećam se... Gledali smo pozorišne iluzije i meni je to bilo, mislim, mi smo bili na nekom, ajde da kažemo da je to bila neka druga galerija, to je bilo sve daleko, ali meni je bilo potpuno neverovatno da sam još dobro videla. bilo mi je potpuno neverovatno, dakle, za mene je taj prvi osjećaj kada sam bila u pozorištu nešto što nikad neću zaboraviti. Znači, da postoje trenuci u životu kad nešto nikad nećeš zaboraviti. San iz detinjstva koji imamo, i taj moj prvi odlazak u pozorište koji je bio potpuno magičan. I glumci, ajde sad, ne veruješ da su to pravi glumci koji su na televiziji, tada su se manje pojavljivali, imali smo manje programa i oni su nekako više bili mistični, jel? I nedostupniji nego sada, danas, u današnje vreme. I onda je to stvarno bilo onako magično. Kako tvoj sin doživljava pozorište? Kao odlazak od mame na posao ili... Pa kao mali obožava da bude u pozorištu. Voleo i da se sugeriše i da učestvuje i da i lunja tako da obilazi sve od uprave kancelarije pa sve do scene. A kako je stariji, tako se doći će večeras da gleda predstavu. I sada je onako dosta kritičniji. I onda kaže, pa ovo ti baš i nije nešto,
okej, okay, ovo je prihvatljivo, ovo je potpuno bez veze. Dobro, dobro, dobro. Da. Dakle, večeras pozorišni kritičar u sali. Jeste, večeras Kosta, pa sad ajde, nek da mi je Bog u pomoć. Sad da ga ne uzimamo baš tako sve zdravo za gotovo. Ipak ima 14 godina, šta on zna umjetnosti. E, i onda ono najlepše, svi misle, Bože, kad se završi predstava, mm-hmm. oni u nekom provodu i nečem, a pretpostavljam da to izgleda, vratiš se kući, pitaš Kosta. Idem da pržim piletinu. Tako je. Da pržim piletinu, malo Netflix i spavanje, svi, jer sutra u 7 škola. Mislim, ustajanje za školu. To je taj glamur. I onda na bus, dva busa menja do škole i tako, pošto smo milioneri. Mnogo hvala na ovom razgovoru i drago mi je što si pokazala kako glumci u ovoj zemlji žive kao i njihova publika, kao sav normalan svet. Hvala vama što ste me pratili kroz dan, kroz život, kroz karijeru.